Ima povređenih, reč je o 6 povređenih osoba, od toga su sa teškim povredama. Teške povrede zadobili vozač tramvaja i vozač crvene dačije u koju je tramvaj udario pre nego što je u potpunosti izleteo iz šina i oni su sa teškim povredama, opasnim po život, prevezeni u urgentni centar. Još 4 putnika koja su se nalazila u tramvaju takođe su zadobili povrede, ali te povrede nisu opasne po život, kako su nam nezvanično rekli, tako da verujemo da ne bi trebalo da bude još veći broj nastradalih. Nesretni mladić koji se u trenutku iskakanja tramvaja iz šina našao na trotoaru kao pešak, odmah je podlegao povredama i ekipa hitne pomoći koja je u roku od nekoliko minuta stigla ovde na mesto nesreće mogla je samo da konstatuje smrt. Na mestu nesreće bile su 3 ekipe hitne pomoći koje su povređene prevezle u nadležne zdravstvene ustanove, a odmah su ovamo došle i uviđajne ekipe MUP-a Srbije i Resavska ulica je trenutno u potpunosti zatvorena. Ne može da se prođe, nije dozvoljen prolaz ni pešacima, ni putničkim vozilima dokle god bude trajao uviđaj. Kao što rekao smo, potpuno je nepoznanica kako je moglo da dođe do ovog udesa. Nezvanično očevici kažu da su primetili da vozač tramvaja gubi kontrolu nad vozilom. Odjednom je prednji deo tramvaja počeo da isklizava iz šina, naglo je skrenuo. Kao što sam rekla, ispred tramvaja se u tom trenutku nalazio pešak koji je nastradao odmah, a usled naglog kočenja povređeni su i putnici, a vozilo tramvaja je jednim delom udarilo i u obližnju zgradu. Više o uzrocima ove nesreće svakako ćemo znati nakon završetka uviđaja koji, kao što sam rekla, još uvek traje.